Dobro jutro, poštovani gledalci. Kao što sam ja rekla i najavila ovog jutra, mi ćemo pričati dosta o preventivi i o preventivnim pregledima. Na svu sreću nekako dobili smo mogućnost jer su, kad je COVID u pitanju, brojke i epidemiološka situacija mnogo bolja, pa to svima nama dozvoljava, pre svega lekarima, da mogu da organizuju i preventivne preglede. Sa mnom u studiju je doktorka Bojana Nikolić iz Doma zdravlja, iz ambulante Gornji grad. Pretpostavljam da vaši pacijenti sad vas i poznaju, a da dodamo i da ste bili skoro 2 godine u COVID-u i onda znate kako to sve funkcioniše. Počet ću možda tako da smo mi juče bili recimo u osnovnoj školi Đura Jakšić, gde sam se ja iznenadila da recimo od 50-ak zaposlenih skoro svi su došli na preventivne preglede, što dovoljno govori koliko je to ljudima potrebno, koliko su negde svesni da moraju nešto da provere i da vide prosto kakav je taj njihov zdravstveni status. Koliko je izabranom lekaru recimo važno kad vi već imate povratnu informaciju da je neko takve neke preglede već uradio? Pre svega, dobro jutro. Pozdrav vama i vašim gledaocima. Samo prvo želim da kažem da je u prethodnom periodu od 8. marta, kada su počeli da se obavljaju preventivni pregledi, naš preventivni centar je počeo sa radom posle 2 godine od 1. marta, urađeno 23 preventivne akcije. Sutra imamo još jednu akciju u osnovnoj školi Stevice Jovanović. Rađene su, kao što znamo, analize holesterola, triglicerida. Uglavnom budu povećene? Uglavnom budu, da. Naročito je primećeno da su vrednosti šećera povišene, naročito kod mladih, radno sposobnih ljudi. E sad, samo to da vas pitam. Mi kad kažemo povišeno, to je nešto 6,1. To je preko 6,1. I sad mi kažemo, dobro, to je sad 6,5, pa to je 7, pa to nije tako strašno. Možda sam pojela nešto slatko i tako, ali to je jedno upozorenje. Jeste upozorenje i bitno je da se ljudi, kada dobiju takve vrednosti, jave izabranom lekaru da bi se nastavilo dalje ispitivanje. Da se odrade, recimo, OGT test kojim proveravamo da li je to zaista dijabetes ili je to neka insulinska rezistencija. Koja je baš nekako učestala posebno kod mladih. Jeste, učestala je naročito kod mladih, ljudi koji su gojazni i više kod žena. Eto, pa dobri muškarci umeju da budu gojazni. Pa umeju, ali insulinska rezistencija je nešto češća kod žena. Htela sam da kažem i to da nekako sada postoji mogućnost da oni dođu u ambulantu. Mislim, moglo je i ranije naravno, ali neki su se i bojali COVID-a i negde su odlagali sve te preglede. Svaki izabrani lekar ima mogućnost da obavlja neke dodatne preglede pri samom dolasku tog pacijenta u ambulantu, kao što je recimo test na depresiju, zatim kardiovaskularni. Upućuje, verovatno ima mogućnost da uputi i za kontrolu karcinoma debelog creva i mnogo stvari, a recimo sugrađani možda nisu ni informisani, ni ne. Uvek žure, došao je samo da mu recimo pogledate grlo, poslušate pluća, a sad treba da uradi, da popuni jedan obrazac i da mu se urade te analize. Tako je, mi na nivou Doma zdravlja imamo mogućnost da radimo te preventivne screening preglede. U Domu zdravlja se rade screening preglede na kolorektalni karcinom, odnosno karcinom debelog creva. Zatim screening na depresiju, screening na rano otkrivanje dijabetesa, screening na rano otkrivanje kardiovaskularnih bolesti. I to su besplatni testovi, vrlo su dostupni. Dostupni su svim građanima, mogu da se jave u bilo koje vreme svom izabranom lekaru i to će biti odrađeno. Vrlo su nam značajni jer mi na taj način kod asimptomatskih pacijenata možda otkrivamo neke poremećaje zdravlja. Pomenuli ste taj screening na depresiju. Prosto da nema osobe koja ne kaže loše sam raspoložen bez razloga, imam neke, ne mogu da spavam, imam neke druge tegobe. Ako se tim popunjavanjem tog obrasca utvrdi da možda postoji neka naznaka, gde se taj pacijent dalje upućuje ili da li izabrani lekar onda daje neku terapiju ili on ipak mora da ide kod lekara specijalista? Pa u principu screening testovi nama su orijentacioni, oni nama ne služe da postavimo dijagnozu, ali mi svakako posle urađenog screening testa imamo mogućnost slanja pacijenta dalje. Znači ako je skor recimo u screeningu na depresiju veliki, taj pacijent se upućuje dalje psihijatru gde mu se određuje terapija. A šta je sa onim, mi smo čini mi se nacija koja voli da pijete antidepresive,
bromazepana, je li tako? Da. Sve to je kod nas ko dobar dan nekako. Postoji velika zloupotreba toga. Da, ali mislim da je sad to ipak negde iskontrolisano, da više ne može kao što je bilo ranije. Ne mogu da kupe u apoteci sami. Ne mogu da kupe bez faksimila, bez recepta, bez ove... Pa koliko su oni, ti antidepresivi negde pomažu i kod nekih hroničnih bolesti, kod kardiovaskularnih pacijenata, kod tog visokog pritiska i tako dalje. A neki kažu ne mogu da spavam, sad ću popijem polovinu ili ceo bensedin. Da li je to dobro, na primjer? Pa nije. Nije. Nije dobro. Sad kad nije dobro. Čuju, pa mnogi piju. Nije dobro jer... recimo, leku iz... Koliko to ošte možda pomogne, to sam negde mislila. Pa to može da pomogne. Oni mogu da se koriste u nekom kratkom vremenskom roku, ali ne treba ih koristiti na duže staze kao što većina ljudi koristi. Jer svi ti lekovi iz grupe benzodiazepina, kao što su bromazepam, bensedin, lorazepam, stvaraju zavisnost. Tako da nije dobro. Ne rešava se problem. Neki, nažalost, samo povećavaju doze. I dođu do te doze kad nema više prosto veće i kad je negde i nema nekog efekta više posla. Tako je. A nekako svi imaju gard i ne žele da idu kod psihijatra, a možda im treba. Tako da, mislim, nije strašno otići kod psihijatra. Posebno mi živimo u jednom turbulentnom vremenu gde je negde tempo života toliko ubrzan da već samim tim koje su sebi ljudi obaveze nametnuli, već je i to jedan stres gde može da se desi. Moram da vas pitam, evo, prošle nedelje se dešavalo da je i hitna pomoć dosta intervenisala na javnom mestu, bilo toliko puno kolapsa, da li razlog bio pad pritiska, nekako kad nam je došlo onih 30 stepeni, svi smo odjednom bi nekako, ne znam što kažu, ne znam šta mi je, ne osjećam se dobro, ne mogu funkcionišati. Pa te nagle promjene vremena jako dosta utiču na hroničare. Recimo na pacijente sa povišenim krvnim pritiskom dolazi do pada krvnog pritiska sa tim što toplota utiče na proširenje krvnih sudova, dodatno im snizi pritisak pored antihipertenzivne terapije, tako da se često događaju ti kolapsi recimo zbog niskog pritiska. Imamo pogoršanja recimo i kod ljudi koji imaju astmu. Tako da sve te promjene vremenske utiču na hroničare. Česti pacijenti u hitnoj pomoći su sa neregulisanim krvnim pritiskom, kažu i pored terapije. Da li je moguće da neko ko pije terapiju i ko negde je savestan u tome, baš ima takve iskoke, ispade da mora da dođe u hitnu pomoć. Ja kad kažem da treba se ide kod izabranog lekara, nekako izabranog lekara svi bi nekom prečicom, mada u hitnoj pomoći vi možete da dobijete pregled, naravno i da vam se ukaže pomoć, ali morate opet u vašu ambulantu. Nakon toga moraju da se javi izabranom lekaru. Pa, smatram da je to jedno neblagovremeno javljanje izabranom lekaru. Verovatno da ta osoba koja ima tako nagle skokove pritiska, to nije od danas ili od juče, nego da postoji kontinuitet jedan kada se pritisak povećava i oni svakako moraju da dođu radi korekcije terapije. Da li se ta terapija, koliko drugo treba? Ipak nekad se terapija i menja, nije svaka osoba ista i negde mora se uskladiti to. Naravno. Pa, u principu, kada se terapija promeni, treba negde otprilike možda 2 do 3 nedelje dok ta terapija počne, hajde da kažemo, da radi. Posle bude sve u redu. Znači, važno je da ne oklevaju jer nije sigurno dobro ako imate povišene vrednosti pritiska. Kada dođete u hitnu pomoć, dobijete venski nešto, naglo vam pada taj pritisak jer oni da preduprede do neželjenih nekih stvari. Koliko je to opasno kad se taj pritisak tako obori? Pa opasno je, sve to utiče i na krvne sudove i na srce. Tako da svakako bi oni trebali da se javljaju izabranim lekarima čim primete da ta terapija više njima ne odgovara, da se taj pritisak izreguliše na neke normalne vrednosti. Često i na preventivnim pregledima, bez obzira što su radno sposobni i mlađi ljudi, otkriva se da oni uopšte ne znaju da imaju povišen pritisak, jer nije to sad, to su možda neke vrednosti koje su recimo 130 sa 90 i nemaju predstave, nemaju tegobe, nemaju ništa. Koliko je onda važno da se nađe rešenje? Pa važno je da se što pre uključi terapija, da se blagovremeno reaguje. Jer recimo ta početna hipertenzija koja je od 140 sa 90
milimetara živinog stuba, to je prvi stepen hipertenzije, možda i ne daje svima te neke tegobe. Neko će možda imati glavobolju, neko mučeninu kad se taj pritisak povisi, ali kod nekih će biti totalno asimptomatska. Zato je bitno da bar jednom godišnje dođu kod izabranog lekara, znači da se uradi sistematski pregled gdje će biti izmjeren krvni pritisak, određen EKG, pa ako postoje neke promjene da se uvede adekvatna terapija. Pomenuli ste povišen nivo šećera koji, ajde da pretpostavimo, ne bude tako visok. Da li je to stvarno ishranom onda može da se reguliše? Jer nije tako retko da smo se svi malo onako... Uglavnom ne, jer se ljudi ne pridržavaju. To je da. Svi žele tabletu, ali niko ne želi dijet. Tako je, ali je bitno čak i kad počnu sa terapijom za dijabet da koriguju ishranu. Mislim, ništa nismo uradili ako pijemo lekove, a i dalje se hranimo nezdravo. Znači, nema apsolutno potpuno dejstvo, ako tako možete. Tako je. Ja moram vas da pitam zato što ste dugo bili u COVID-u i negde da vam se zahvalim zato što to nije bilo ni u jednom trenutku lako sa tolikim brojem ljudi bolesnih sa COVID-om gde se protokol menjao koliko puta, više od 10, sigurno. 13-14. Onda znate, naravno, bolje od mene kako je to. I gde negde kad mu nije dobro i kad je COVID, svi žele sad odmah da stignu na pregled. Ja često u uključenjima kažem, jer me nekako, kako bih rekla, ne da mi iritira, nego taj zaobilazni put koji neki pacijenti žele potpuno bez veze, jer ja sam imala koronu, išla sam redovnim putem. Kad uđete u taj sistem, vi jednostavno nemate šta da mislite više. Pa eto, možda da nam pojasnite kako je bilo, nije lako bilo izboriti se pre svega sa koronom, a drugo i nekako ugoditi svi tim ljudima koji su bolesni. Pa nije bilo lako ni nama ni pacijentima. Šta da vam kažem, pacijenti su se javljali. Mi smo u stvari imali dobro razvijen sistem. Znači, stvarno je dobar. Stvarno perfektno funkcionisali jer su se pacijenti prvo javljali izabranim lekarima koji su formirali sve upute za testiranje, za laboratoriju i onda ih zakazivali kod nas u COVID ambulanti. Naravno, bilo je uvijek i oni koji su dolazili nezakazani. Da. Mislim, vi ne možete čoveka da vratite i da kažete... Ali to možda je bilo teže, zato oni ne shvataju. Znate, vi kad imate zakazano tada, naravno ako ta klinička slika nije toliko teška da mora odmah, vi ste prolazili svuda i da izvadite krv, i da se testirate, i da stignete kod tog vašeg lekara u toliko sati. Meni to nekako nikako nije bilo jasno zašto uvek u hitnu gde vas ne testiraju jer nemaju tu mogućnost. To mi nikako nije bilo jasno. Pa oni su se uglavnom javljali hitno i bukvalno su postali pacijenti koji imaju temperaturu 37,2 i oni se jave hitno. Da, da. Mislim, oni svakako budu posle upućeni kod nas. A nema testiranja u hitnu zapravo. Da, nema ničega. Ali mislim da je postojala velika panika i onda su ljudi gledali da što prestignu do bilo kog lekara. Pa su se verovatno zato javljali hitno. Kako je bilo u skafanderu? Koliko su trajale te smene? Pa i to nam se menjalo. Na početku smo radili... Znam da ste radili nešto baš. Na početku smo radili smene od 24 sata. Posle smo radili smene od 12 sati, pa smo imali dnevnu noćnu smenu. Sad se u COVID ambulanti radi od 9 do 17 časova. Tako da pacijenti, ako imaju neke simptome, mogu da se jave COVID ambulanti, nema potrebe da se javljaju i hitnoj pomoći. Ili ako, evo sad, pošto radite u vašoj ambulanti, situacija se smirila, kad neko ima temperaturu, šta onda? U nekim ambulantama automatski šalju u COVID ambulantu, odnosno da se testiraju, pa tek onda sve dalje. Pa recimo svaka ambulanta ima izolaciju svoju, tako da ima mogućnost i pregleda tih pacijenata koji pod znacima navoda imaju simptome COVID-a. To može da bude bilo koja druga viroza. Pacijenti se javljaju telefonom, znači to je tako od početka epidemije. Sad nema gužve, ili tako mislim? Pa sada ne. Sada ne, imamo dnevno manje od 10 zaraženih, što je dobro. Tako da gužve nisu velike, ali dolaze ljudi na testiranje jer svi čim malo počnu da curi nos, malo se zakašlju, idu odmah na testiranje. I evo sad za sam kraj razgovora, pošto ste bili u COVID sistemu, kako ja to kažem, postoji šifra
post-covid nekih simptoma i tegoba koje se javljaju kod ljudi, šta vi najčešće srećete? Sigurno sam da imate možda mnogo više razumevanja jer znate, radili ste s ljudima i sada u stvari se suočavate sa onim o čemu nismo ni mislili da će biti. Neko misli samo da preležem koronu pa će mi sve biti u redu. Šta su im tegobe neke post-covid? Pa najčešće tegobe post-covid, najčešće tegobe je zamor. Zamor koji nekada zna da traje i do 2 meseca, nekada čak i duže. Najčešće se žali na to. Imamo tu naravno i razne poremećaje kardiovaskularnog sistema. Mnogima se posle covida razvija dijabet, hipertenzija. Tako da je paleta je li patoloških stanja posle COVID-a velika. Ja uglavnom kad snimamo lekare specijaliste, skoro da ne postoji ni jedna grana gde negde se nije pojavio neki simptom post-COVID-a. Definitivno je multisistemska bolest, napada sve organe. Kad ste se najviše uplašili kad ste bili u COVID-u? U COVID-u. Šta vas je negde najviše ovako prestravilo? Pa, bila je to jedna noćna smena kad sam imala za redom jedno 3-4 teška pacijenta i bukvalno mi je došlo da se uhvatim za glavu i da kažem šta sad. Šta sad? Da. Ali hvala Bogu, na kraju se sve rešilo. Sve se lepo završilo. Da, ne. Ali nekada zaista i oni koji su bili na bolničkom lečenju, koji su bili jako teški, imali i lošu prognozu su imali, oni su ipak dobro prošli, nažalost. Što znači da je ipak još uvek velika nepoznanica. Pa da, jeste. Hvala vam. Evo negde možda za sam kraj razgovora. Znači mogu da dođu kod izabranog lekara? Tako je, mogu da se jave izabranom lekaru, mogu da se jave preventivnom centru. Brojeve telefona preventivnog centra mogu da nađu na sajtu Doma zdravlja ili da se jave u preventivni centar gde će im biti zakazan pregled za određeno savjetovalište u preventivnom centru. Hvala vam, doktorka, na svim ovim informacijama. Evo zajedno da pogledamo vremensku prognozu. Da će to vreme ipak da nas muči, posebno hronične bolesnike. I evo sledi opširnija vremenska prognoza.